Hoćeš li nam otkriti zašto je prekinuto prijateljstvo između tebe i Anastasije Ražnatović? Šta se to zaista desilo? Pa, mnogo toga, ona je, čini mi se, skoro baš pričala o tome. Dugo je trebalo da kaže nešto povodom toga, pošto su me tamo baš dosta u realitu onako za to isto stiskali. Ne znam, bilo je, uzela sam je dečka, uzela sam joj ovo, sve sam joj nešto njoj uzela. Ona se nikad nije oglašavala i nekako je to bilo kao da je potvrđeno, kao da. I to mi je bilo jako baš teško, mi je to palo, jer ja sam tom dajukom bukvalno živjela, ona mi je čak krštena kuma i mnogo toga smo prošle zajedno i nikad neću ja nikad moći da zaboravim taj deo svog života sa njom i uvijek će ona meni da bude draga. Ja mislim da ona to i zna. I jednostavno... A šta se desilo? Ništa se konkretno nije desilo. Mislim da su nekako su nam se putevi razišli. Odrasli smo zajedno bukvalno, ajde kažem, 6. godine. Bile smo nerazvane, samo u trenutku nekako smo obe, samo smo se razišle u nekim, ajde kažem, mišljenjima, stavovima. Ona se zaljubila, taj njen prvi dečko, prva veza, non stop sa njim, ja nešto svoje. I tako nekako smo se samo razišle. Ništa se kao sad, da kažem, konkretno, nismo se mi kao svađale, ne znam, vređale daleko bilo ili nešto. I u medijima je bilo, razne su špekulacije oko toga bile. Da ste se svađale. Naravno, svašta je bilo tu, pisali su razne laži koji uvek. Ali ono što mogu da kažem je da nikad od nje nisam dobila ružnu reč, niti ona od mene, niti će. Uvek će imati neko poštovanje strane mene i tu neko, eto kažem, uvek ću se sećati lepi stvari što se tiče nje. Tako da žao mi je nekad, naravno, što nismo ostale drugarice, prijateljice, ipak smo mi kume. Šta bi bilo, kako je došlo do toga da postanete kuma? Pa meni tada u tom trenutku kada sam odlučila da se krstim, niko nije bio, što tiče prijatelja, važniji od nje, bolji. Ona mi je bila tad bukvalno kao, ne znam, moja deo, kao deo mene. Mnogo smo bile bliske, bukvalno smo živele zajedno i ja sam, eto, žela sam da moja kuma bude neko s kim delim sve, kome mogu onako da se potpuno otvorim i da bude onako, da budem sigurna će to biti, tada sam mislila, za ceo život. I tako je i bilo. I prelepo je stvarno bilo i krštenje se i to je sve bilo onako u tom trenutku i čarobno i lepo i bile smo obe, ona je bila mnogo sreća što će biti moja kuma i baš je bilo lepo, ceo taj čin je bio lep, ali eto, nažalost, baš par meseci posle toga se nekako sve to izdešavalo da se više ne držimo. A sad kada bi je srela negde, šta bi joj rekla? Jel bi joj se javila? O čemu? Pa ja nemam problem. Jel bi započela komunikaciju? Pa ne znam sad da bi započela neku komunikaciju, možda bi bilo malo i neprijatno, pa toliko godina, mi se godinama nismo ni vidjela ni ništa, ali sigurno bi se, ja nemam problem da se javim, nemam zašto da se ne javim. A niste imali priliku da se sretnete? Ne, baš ne.